Kada govorimo o porazima, neke tvoje kolege koji su gostili u ovoj emisiji kažu da su jako teško podnosile poraze u određenim utakmicama, pa ih to drži po nekoliko dana, da ne kažem nedelja, da čitava porodica to negde oseti. Kakav si ti? Pa jeste, to je bilo, ranije je bilo dosta izraženo, iskreno da vam kažem, da sam ja to baš onako emotivno primao, te poraze srcu. Mislim, zbog čega je to bilo tako? To je bilo tako zbog toga što su se gubile jako velike utakmice, finala. Nisu se uzimala zlatne medalje nego srebrne, nisu se osvajale bronzane nego četvrte mesta, što su stresne utakmice i dosta emotivne. I zbog toga je emotivno pražnjenje jako veliko i zbog toga je neraspoloženje jako veliko posle utakmice. Jeste da moja supruga nije samo razgovarala dva dana, sam ja bio onako totalno zatvoren u sebe, ali vremenom, iskustvom, igranjem tih utakmica vidiš da je to sve sastavni deo života i da samo treba to se prihvati jer treba biti dostojan i u porazu i u pobedi, tako da sad već to prihvatam, ok, desilo se, idemo dalje, nema šta.